이해 첫 생명에서 키카 나나스 모토사 뚜루뚜루뚜 소디카 쥐브로스 네? 네? 에서 트웸? Значи, я треба се престани. Да. Аха, окей. Де сте, Рая? Я съм Никола и данас ще ви играм в GTA 5 Търки са... Аз дори ово е твой канал. Ajmo mi da krenemo. Pa nisam izabrala kola koju sam tela. Pa dobro što ja ti radim, ti si kriva, nisam ja. Ti si kriv. Ja kriv, što sam ti ja kriv? Pa nisi se predstavio. Predstavio sam se. Nisi. Jesam. Nisi. Jesam. Nisi. Ćemo ovako do kraja trke. Da. Okej. A daj Evo, kako... ovo nešto lagano ili... A daj kako su tvoje kola tako... Evo, ja ću da te čekam dok se zakucava što sve živo. A tvoja kola su tako brža. Pa dobro, šta ja ću da A upustim, koja su to ajde. kola? Napred. Hvala. A? Hvala. Koja su ovo kola? Da. Osiris, Osiris, jest. Ali ovo bi bilo tako lakše da imam svoja ona kola i ovo bi bilo lakše da si mi... Da si samo predstavio. Pa dobro šta je, sam ti ja kriv, možda radiš dva posla odjednom. Mislim, jedan i po fazon. Šta, predstaviš me i izabereš kola, imala si 30 sekundi. Bravo, bravo, čestitam. Svaka čast. A ne, ljudi, stvarno sam, znate koliko sam učila i sve i naučila sam, ali sa drugim kolima koji su mnogo lakše imaju bolju kočnicu. Da. Ili možda da zakočiš ono fazon pre krivine. Dobro, možda i to. Samo malo pre krivine, možda i zakoči. Okej. Već još kako si ispred mene, zašto sam ne pustio. A, pa baš ti hvala. Sad ćeš ti... Da imamo kako ćeš se ovdje snaći. Snašla sam se. Valjda, jesi se snašla? Aaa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 a
A ovdje malo brže treba. Joj. Ok, moram iz početka. Ne, ne moram. Aha, čao. O, čao, šta imam? Čao! Kako bi te gurno sad? A bi ja. A ne moš. A nisam stavila ono da možda me gurneš. Pa vidim. Ja ću pre tebe. Stani, nešto se umoram. Šta? Jo, a. Znaš kako sam... Ja... Znači, kočiš pre krivine. Nisam. Znači, krivina, čim je vidiš... Znači, s. Odmah s. A nisam gledala ovaj checkpoint. A šta gledaš? Pa sebe. Nastavi ti da gledaš sebe. Završit ćeš kad tad. To! Brate, znači... Ja ne znam... Ja mislim da si ti prva koja je ovo uspjela da uradi. Joj, krnulo su mi suze, znaš ono kad se smiješ, ali se ne čuje. Ja znaš na šta mislim. Bajda. Bravo. To, skotrlje se dolje. Tamo, eno ga čekujem. A izvim, gdje se ti nalaziš? Vidi gdje sam ja i gdje si ti. Ju, vidi, prestigla me. Alo, dolazi vam. A jesi ti znao za to ili nisi? Ne, brate, ja tebe čekam tamo, ko idiot. Pa dobro. Ce, ce. E, sad ću ovdje da usporim, kao što mi je on rekao, i zakucat ću se u ogradicu i onda ću da idem napred. I prestići ću G-brosa. Bravo! Ćao! Kako bi te zakucao, Tevra? Tevra, hoćeš da te sačekam možda? Ne, aj sad, sva ti produži. A dobro, i tamo ćeš da me stigneš na ovoj mapi. Na rampi, all right. Ajde, ajde. Da, sad ćeš da me stigneš. Ma ja, sad ćeš ti to. Mogu ja to, mogu ja to.
Tako, veruj u sebe. Veruj u sebe. Žensko može da igra. Može. Može da vozi. Jesam prešla? Jesam! Jesam! Opa! Može jedan aplauz. A ne, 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 ne. Zašto je eksplodirao majmuneta? Lol. Ćao, vidimo dalje, se. I dalje je ispred mene. Da li je žensko ispred mene? Alo? Šta je to čudno? Mislim, da li ja sam se... pro GTA 5 trkač. I ti mene ovdje zafrkavaš. A, da. Trebate da vidite našu prvu trku. Gdje ja ono stvarno... Tu sam, bože, i prvi put igrala taj wall ride. Znači, to mi je bilo stvarno... Ono, na mom kanalu? Da, na tvom kanalu. Opala! Dalje ćeš uspjeti iz prvog puta. A nemo što si... Pa ti si sad kriv. Ti si me ja, ureko. Ja sam kriv. Ti si me ureko. Ja te ureko. Ti me ureko. Ja ličim na Baba Vangu. Gledaj sad kad završim drugi. Pa nećeš, veruj mi. Vidi, samo se držiš na lupu. Znači... Bravo, Nikola Majmune. Znači, samo se držiš na lupu, ideš levo, desno, kad viš... Lagano, brat. Da. Lagano, nema lakše. Pa samo verujem. Polako, samo polako. Gdje si ti? Izvini, da li si ti drugi? A si me vidio? Da li ti mene zajebavaš? Kako si preskočila ovo, žuto? Kako si prešla preko toga? Pa ne znam. Samo ja mogu. Ha, peace. Evo, peace. Okej, ljudi, to bi bilo to od ovog klipa. Hvala puno što ste gledali. Posjetite kanal od GBrosa ako niste. I pogledajte klip, kako se baš zove, ono kad žensko vozi, ili tako? Ma kakav klip, bre, ne gledajte, to je živ YouTube. Gledajte novi klip na kanalu. Ne, stvarno, na tom klipu možete vidjeti stvarno mene kako vozim wall ride-ove koje nemam pojma. Da. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao vas! Ćao vas! A video se znam da jesi. Nisam majke mi. Ja sam te ladno čekao, te bre, ja vidim onu trenutku, nema je. Pogledam iza sebe, ona je završala trku.